Po amandmanu, reč ima narodni poslanik Marijan Rističević. Izvolite. Zahvaljujem.Dame i gospodo narodni poslanici, mogu da sačekam da se okrenu. Dame i gospodo narodni poslanici, moj kolega poljoprivrednik je priznao zbog čega bi bio trebao da bude pod udarom ovog zakona. Dakle, ja tvrdim da je ta subvencija data nepravilno. Da bi dobili jednu subvenciju, vi morate da imate prvo registrovano gazdinstvo. Drugo što treba da imate je parcela na kojoj će se zasaditi vinograd. Sadnja je bila 2007. Gazdinstvo je trebalo biti registrovano do marta meseca, ono je registrovano tek u julu. Dakle, u predmetnom martu mesecu moj kolega poljoprivrednik u pokušaju nije imao ni parcelu, a ni registrovano gazdinstvo. Gospodine Rističeviću, molim vas da se vratimo. Pričamo o tome. Pa pričamo o amandmanu isto onoliko koliko on. Samo dovedite to u kontekst amandmana i izvolite. Dakle, kažem da amandman treba odbiti zato što, odnosno prihvaćen je amandman bi ja odbio, zato što moj, ali razumem da je prihvaćen, zato što moj kolega poljoprivrednik treba da stane pod udar ovog zakona iz prostog razloga što je registro gazdinstvo tek u julu, a zemljište je zakupio države 7. novembra 2007. godine i nikako nije mogao izvršiti prolećnu sadnju. S obzirom da ne mešamo supruge, da znam njegovu vezu u tužilaštvu, mene neće čuditi ako tako tužilaštvo koje su oni selektirali odbije ovo. No kad se radi o oduzimanju imovine, ja moram da navedem po prijavi Bislimija, koji ih je optužio za nestanak 60.000 evra potpredsednika stranke bivšeg režima, da je on tih dana kupio stan u Novom Sadu, bi s njim ga optužio za 60.000 evra, a on je stan kupio za 90.000 evra, ovde ugovor, radi se o Goranu Ješiću, onom psovaču. Znači da je nešto morao i da doda i u takvim situacijama po ovom predlogu sud, tužilaštvo mogu privremeno i za stalno da oduzmu imovinu. Ovi što su okrenuli leđa, mene ne čudi, kao što njihov lider beže od TV duela sa mnom, tako i oni okreću leđa i na taj način za mene su bezopasni, jer ne mogu ni da me uštinu, pljunu, opsuju i ja im u to ime zahvaljujem. Još jednom pozivam njihovog lidera, vođu rodnjivih svedoka, da izađe na TV duel koji mu nudi. Hvala. Zahvaljujem. U sistemu prijavljena narodna poslanica Branka Stamenković, izvinite, povreda Poslovnika, izvolite. Hvala. Član 106. Ne priča se o temi. Nije dozvoljeno pričati o stvarima koje nisu na dnevnom redu. Poslanik Rističević javio se po amandmanu, a nastavio je da priča o čemu se njemu sviđa da priča. Vi ste, da vam odam priznanje, pokušali da ga u tome sprečite nakon 1 minuta i 13 sekundi, ali pre svega, ako mene pitate, niste dovoljno brzo reagovali, nije trebalo ni taj minut da ga pustite, nego odmah da reagujete, a kao drugo, džaba ste pokušali kad niste uspeli. Vi kao predsedavajući, kolega Milićeviću, treba se držite onoga što u Poslovniku stoji, a to kaže nije dozvoljeno ovo, nije dozvoljeno ono, nije dozvoljeno vređanje. Ako nije dozvoljeno, znači da vi morate da ne dozvolite to. Znači čim zamiriše na uvredu ili zamiriše na skretanje od teme, vi to treba da ne dozvolite. U suprotnom, na ovaj način se iniciraju replike bez kraja i konca koje se pretvaraju u razmenu međusobnih uvreda i potpuno unižavaju bilo kakvu konstruktivnu raspravu u ovoj Narodnoj skupštini o temama koje su bitne građanima ove države. Mi dok ne uvedemo taj red,
Mi nemamo okvir i prostor da pričamo o onome zbog čega smo birani ovde da pričamo. Hvala lepo. I da se glasa. Želite da se Narodna skupština u danu za glasanje izjasni o ukazanoj povredi Poslovnika? Da, je li? Gospođo Stamenković, čudi me da maločas niste ukazali na povredu Poslovnika kada je govorio gospodin Zoran Živković, koji je u širem kontekstu sagledavao amandman koji je... Niste ukazali na povredu Poslovnika kada je u širem kontekstu sagledavao amandman koji konkretno jeste predmet rasprave, amandman na član 28 i kada je čak između ostalo govorio o akciji Rezač. Skupština odlikuje demokratskom raspravom, demokratskim sučeljavanjem mišljenja. Pravo govora ima i opozicija, ali dozvolite, to pravo govora ima i pozicija. I ne možemo imati dvostruke aršine. Možda se nekada u širem kontekstu sagledava aktuelna tema, nisam u mogućnosti kao predsedavajući uvek to da sagledam na pravi način, ali zato ste tu vi da na to ukažete. Shvatio sam, želite da se u danu za glasanje Narodna skupština izjasni o ukazanoj povredi Poslovnika i to će biti učinjeno. Povreda Poslovnika, narodni poslanik Marijan Rističević. Izvolite. Zahvaljujem. Dame i gospodo narodni poslanici, ja zahvaljujem predsedavajućem što je meni omogućio da koristim ista prava koje je koristio prethodni govornik pre mene. Reklamiram član 103, 7 i 8, zato što ja često ne reklamiram Poslovnik. Možda imam ukupno 7 ili 8 reklamacija od kad traje ovaj mandat. Dakle, nije moja praksa često reklamiranje povrede Poslovnika, to tek kad se desi više puta, ja uzmem takvu vrstu prava koju ne osporavam ni koleginici koja je govorila. Međutim, ako prebrojite njene povrede Poslovnika, vidjet ćete da ih bez ikakvih potreba ima sigurno 40, 50, dakle 10 puta više, što je dobro i za predsedavajuće i za Narodnu skupštinu, da opozicija uvek ima više vremena nego što imamo mi. Ali ukoliko koleginica i u buduće bude zloupotrebljavala ovo pravo, ja vas molim samo da procenite jednom u 10 puta i da shodno 103 članu 7 i 8 od te grupe oduzmete vreme koje je zloupotrebljeno zbog česte i neprimerene povrede Poslovnika. Što se okretanja leđa tiče, ja im zahvaljujem i od tako okrenuti su najmanje opasni po mene. Hvala. Zahvaljujem, gospodine Rističeviću. I slažem se sa vama u potpunosti da u određenom trenutku bićemo primorani da primenimo i odredbe člana 103. Nerado to činimo, ali izgleda da ćemo definitivno morati. Gospođo Stamenković, vi ste se javili ponovo. Povreda Poslovnika je osnov vašeg javljanja, ali već ste ukazali na povredu Poslovnika i ja nisam mogao naknadno učiniti dodatno novu povredu Poslovnika, jer sam samo dao određeno pojašnjenje i objašnjenje na povredu koju ste ukazali. I nemate osnova da se u ovom trenutku javite. Povredu Poslovnika mogu da učinim ja. Zahvaljujem.